ovako, ja sam tražio vezu između vas ili tebe i ovoga. Pratim sve vaše emisije i tu ima dosta peglanja. Rekao bih da peglate na način na koji mi pokušavamo da sredimo peglanu. Čujte, svako ako bude peglao na svoj način, doprineće da ova zemlja procveta. Mi peglamo sve ono što zaslužuje da bude opeglano. Bez straha, bez zapitanosti smemo li ili ne smemo da peglamo. Naravno da smemo da peglamo i peglat ćemo, dragi prijatelji, dok nam bude dozvoljeno da peglamo. Peglaj, Pirote, veseli se Srbijo. E, to je moje pitanje, dok će vam biti dozvoljeno, strepite za to peglanje. A ko bre da dozvoli? Ko će da spreči Srbina da pegla? Nema šta da se dozvoljava, nema šta da se sprečava. Peglamo kao što smo i do sad peglali. Nastavljamo da peglamo u martu mesecu. Ako nas ovdje spreče da peglamo, daćemo drugo mesto. Jeste primetili da se Evropa preselila u Pirotu? 2000 Bugara je došlo. Bugari su naša braća. Bugar, ako polako priča, sve ga razumem. Amerikanca ništa ne razumem. Pa normalno da mi je bliži Bugarin od tamo nekog Amerikanca ili ne znam nija, Japanca ili onog Švabe. Nas i Bugara, koliko ima? 200 miliona. A resi mi... Volim Bugare. Ne sidim se to da kažem. I Bugarke su lepe žene. Ali Srpkinje moje i Piroćanke sam video toliko lepih devojaka, opeglane. Sreći mi, ste očekivali ovo ovako da će biti? Sve sam očekivao, sve znam, raspitam se, imam kontakte, imam veze, tačno znam kako će da bude. Uopšte me ne čudi ovolika posjećenost i ovoliko interesovanje ljudi za peglanu kobasicu, jer to je autentični pirotski brend. To treba da se neguje, tradicija, jer nije lako ni napraviti tu peglanu kobasicu. Svaki dan moraš bre da je peglaš. E, to je ljubav. To je tajni sastojak peglane kobasice. Ja očekujem da će na vašem stolu u sljedećoj emisiji biti peglana. Na mom stolu, moja žena, ja ću je da ne naučim, svaki dan ima da pegla kobasicu. Moju. Šta sam sad rekao? Boga mi, da ne istruši sam. Što se tiče samog ovog događaja, hoćete nešto govoriti o vašoj emisiji? U svakoj... U vašem stilu? U svakoj mojoj emisiji, počinjat ću emisiju peglanom kobasicom. Ovako ću da je stavim kao potkovicu da mi donosim umjesto kravate. Ha! Ću da nosim peglanom kobasicom. E, pomozi Bože, svi da se ispeglamo. Nemoj zbog njega da zabrane peglan. Niko neće da zabrani, gospodine. A, neće. Zorane, hvala.